Moja planina, Zlatibor, od uvek je bio najlepši sada. Dakle, kada je ova divno miholjsko leto, kada je jesen, kreću boje, zaista nema turista, planina postaje prelepa, to je njeno najlepše lice, najlepše doba godine da posetite Zlatibor. Ja sam danas na ovo mesto koje za mene ima posebno značenje i posebnu važnost, doveo moja dva drugara, Dušana Marića i Dejana Popovića, zato što ćemo danas u ovoj lepoti, u Dobroselici, da destilujemo etarsko ulje lavande. Vrlo blizu ove tačke gde mi sad stojimo, recimo tamo negde, je snimljen prvi klip za YouTube kanal Snaga bilja 2013. godine. Tako da vraćamo se back to the roots, što bi rekla, hvala. Danas smo došli i doneli smo ovaj destilator i ići ćemo po Srbiji na razna mesta i destilovati na livadama, na planinama, u predivnoj scenografiji kako samo priroda može da nam obezbedi. Destilovat ćemo etarska ulja. Dule, reci mi kako ovaj destilator funkcioniše i objasni ljudima zapravo kako izgleda proces destilacije vodenom parom. Većina etarskih ulja dobija se destilacijom, citrusna ulja se dobija i ceđanjem, ali dakle, mi danas destilujemo lavandu koju smo ubrali kod naših prijatelja Jelene i Željka Pavlovića ovde na Zlatiboru. Jako interesantno da pre recimo 15 godina je bilo gotovo nezamislivo da lavanda raste na Zlatiboru. Zahvaljujući klimatskim promenama raste i boga mi je odlično. Sad nam reci kako funkcioniše ova destilacija i šta je ovo što mi gledamo sad, a liči na kazan za rakiju. To je mobilni destilator za destilaciju etarskih ulja, s obzirom da je smanjeni gabarita, tako da su mu, i gubici svedeni na minimum, tako da se dobija više etarskih ulja, veći procenat etarskih ulja od po kilogramu biljne mase. Znači, prvo ide, se sipa voda na dno, pa ide perforirano dno, pa se na to stavi bilje, kroz koje prođe voda se zagreva dole i prolazi, znači, para prolazi kroz bilje, kroz ovu cev, hladi se u kondenzatoru, opet se vraća u vodu, a ulje, pošto je lakše, specifične mase, ono pliva i mi ga skupljamo. A ovo što ostane je hidrolat. Hidrolat, odnosno mirisna vodica. Cvetne vode, da. Lepo, ja volim te poetske nazive. Dejane, ti na tvojoj plantaži, svom imanju u Velikom Jasenovcu, gde gajiš matičnjak i miloduh, desiluješ i druge biljke, ali to imaš u Jasenovcu, imaš ogroman destilator, veliki. Reci mi, u čemu je razlika između ovog malog i tog velikog destilatora? Ima li razlike? Ima velikih razlika. Mi imamo tri destilatora. Počeli smo od jednog malog, dosta veći od ovog, 540 litra zapremine, koji ima sličan sistem. Znači, generator pare, kazan u kojoj ide biljka i ta barka, mi je tako zovemo, ili taj kondenzator gde se hladi zapravo. Pa gde para prelazi u tečno stanje da bi se ulje i voda razdvojili. Meni se ovo sviđa zato što je u jednom sve gorionik, generator para ili posuda sa vodom, biljka, znači smanjeno je, upakovano lepo. Fino je i praktično. Kod velikih destilatora mi smo sad uzeli kompletno automatizovani, gde to nam je neophodno zato što imamo velike prinose sveže herbe, koji je potrebno destilovati u kontinuitetu, znači ona pored toga izmenjivač vode koji razbija kamenac, akumulacioni sud koji konstantno se zagreva i dopunjuje kotao kako se ne bi hladila voda, da bi mogu u kontinuitetu proizvoditi paru. Naš kotao proizvodi 600 kg pare na sat. Da. Dragi gledalci, verujem da ste se pogubili da ne pratite ove stručne informacije, ali moram da vam kažem da je za dobijanje eteričnih ulja potrebno veliko znanje, potrebno veliko iskustvo i to nije ni malo jednostavan proces. A tokom destilacije dobija se uglavnom prilično mala količina eteričnih ulja. Eterična ulja su, ajde da objasnimo to još jednom, smeša različitih ugljovodonika
ima ih vrlo malo ovaj, u biljci i ona nemaju nikakve veze sa masnim uljima. Dakle, maslinovo, jojoba, avokado, to su masna ulja, kantarionovo, nevenovo, to su uljani macerati, eterična ulja dobijaju se destilacijom vodenom parom. Ti Dule u svojoj proizvodnji, u svojoj porodičnoj firmi u Hercegovini prvenstveno si poznat po eteričnom ulju smilja. Reci mi koliko je smilja potrebno da bi se dobila jedna flašica 10 ml? Pa, otprilike između 60 i 70 kila čistog ovaj cveta, sveže ubranog, za jednu bočicu, odnosno od jedne tone ovaj dobija se 0,70 do 75. Da. Cvet smilja je izuzetno lak, tako da prosto da vam negde pojasnim, to vam je otprilike jedan vagon smilja za jedan litar ulja i zato nemojte da se iznenadite kada vidite njegovu cenu koja je 3-4 hiljade dinara. Matičnjaka se dobija još manje, ali etarsko ulje smilja poznato je kao tajna lepote mediteranskih žena, zato što se od uvek je važilo za ulje koje ima anti-age efekat, odnosno otklanja prve znake starenja, jako dobro reguliše prve bore, hiperpigmentaciju, odlično je za ljude koji imaju proširene vene, jako dobro deluje na jetru, pomaže ljudima koji imaju kožne probleme, dakle ekceme, dermatitisa, jako dobro deluje na čitav naš endokrini sistem, specijalno se preporučuje ženama koje su u menopauzi, ili se pokazalo jedno nedavno istraživanje hrvatskih studenata iz Splita je pokazalo da eterično ulje smilja deluje i na ćelije, maligne ćelije kada je u pitanju rak dojke, tako da ima veliki potencijal ovo eterično ulje. Matičnjaka ima još manje ovaj, u biljci, negde 0,1%. Tako je, ti Dejane, gajiš matičnjak i destiluješ matičnjak. Reci nam za šta se to eterično ulje koristi. Matičnjak se danas najviše koristi u farmaciji za suzbijanje anksioznosti, depresije, iako je dobro utiče na glavobolje, dobro se pokazao kod problema digestivnog trakta. Dakle, ulje za dobro raspoloženje, možete pa, tako da kažemo. Da, i nešto što se danas, što je danas u ekspanziji, dosta sve više ljudi, pogotovo u velikim gradovima koji pate od hroničnog umora, matičnjak to na to utiče jako pozitivno. Da, to ima veze sa taj sindrom hroničnog umora, jedna vrlo interesantna bolest, nedavno je priznato ovaj, od Svetske zdravstvene organizacije kao bolest. Zapravo, taj sindrom je vrlo misteriozan i negde se utvrdilo da je virusna infekcija okidač kada počinje taj hronični umor i onda dolazimo na to da matičnjak zaista ima antivirusno delovanje, specijalno na viruse gripa i herpesa, tako da je to odlična preventiva i jako dobar lek za ljude koji pate od virusnih infekcija. Sad mi, momci, recite, ima li para u aromaterapiji? Ustavate li, da li je to isplativa delatnost i ako poredimo to recimo sa nekim kulturama kao što je kukuruz ili kao što je ne znam, neko voće, da li je isplativije gajiti i destilovati eterična ulja ili, ili je to težak i mukotrpan proces? Pa nekad je bilo slabo, sad već ljudi onaj imaju kulturu, pogotovo posle korone, korišćenja etarskih ulja i pribegavaju aromaterapiji kao prevenciji bolesti, tako da sve više i više je korisnika eteričnih ulja, tako da eto. To je ovaj lepa vest. Lepa divno. Vest, jeste. Dejane, reci mi, pošto ti se baviš desilovanjem sa moniklog smilja, ti se baviš gajanjem biljke. Da, mi svo naše bilje uzgajamo kada se ne destilujemo. Nešto i otkupljujemo, ali ljudi koji gaje to po nekim nama prihvatljivim agrotehnološkim uslovima. Kako je biti mladi poljoprivrednik u Srbiji u 21. veku? Pa meni fenomenalno. Da. Da. E, mislim, pa, radimo ono što volim. Tako je, da. Sva trojica volimo da budemo u prirodi i sad ovaj, mi ćaskamo i čekamo da krene etarsko ulje da curi. Do tad ćemo malo da ovaj, raspalimo ovaj mobilni gorionik i da skuvamo čaj ovaj, i da sačekamo da ulje krene da ovaj,
se da krene, tako da kažem, ali i da uživamo u zalasku sunca, tako da aromaterapija i proizvodnja eteričnih ulja zahteva veliko znanje, veliko iskustvo, ali i strpljenje. Sunce zalazi, destilacija ide perfektno. Momci, kako ste zadovoljni kvalitetom ovog ulja? Pa odlično, vidi se da ima dobru viskoznost, ali jasnije ćemo da vidimo kad ga budemo presuli u drugu. Da, da ne donosimo preuranjene. Da. Da. Kako ste vi, gospodine Popović, zadovoljni ovim hidrolatom? Super je, super je. I vidjet ćemo ulje kada se izvuče. Sad ovako pored destilatora miriše fenomenalno. Da. Verujem da ovako na... Da, etarska ulja lavanda inače treba da ima blag, sladak miris, jer ukoliko je taj miris oštar, bockav, da tako kažem, onda je to uglavnom u pitanju lavandin, a ovo što mi destilujemo je prava lavanda, lavandula vera ili lavandula angustifolia. To je etarsko ulje koje može da se nanosi direktno na kožu u nerazblaženom obliku, idealno je za tretiranje različitih kožnih problema, akni u kombinaciji sa čajnim drvetom, različitih vrsta dermatitisa, ekcema, deluje smirujuće, deluje opuštajuće, deluje sedativno, jako dobro deluje na periferne nerve, pomaže kod različitih vrsta bolova, u kostima, u mišićima. To je dakle jedno univerzalno ulje koje svaka kuća treba da ima. Mi ćemo da koristimo ovo ulje koje ćemo da prodestilujemo za pravljenje momovog melema sa pet planina. Dakle, to je melem koji se sastoji od uljenih macerata, nevena, kantariona, hajdučke trave, gaveza, bokvice i smilja. I u to ćemo da dodamo ovo etarsko ulje. Dakle, sve će biti dotaknuto mojom rukom. Momci, recite mi, koja vi ulja koristite kod sebe, kući? Šta najviše volite? Koji vam miris najviše odgovara? Svakako lavanda, tu je ruzmarin, pa ja više ova, da kažem, mediteranska. Dobro, preferiram. Dobro. Da. Ti, Dene? Pa kod nas je dosta različitih melema. Imamo nežni mirisno koje se pokazalo fenomenalno za, možda se nanosi ovako kao... Koje ulja najviše voliš da koristiš u svom prostoru? U svom pitanje. Prostoru? Mislio sam u melemima. Posjećamo u melemima. Pa matičnjak komorač obožavam. Mm-hmm. Podsjeća me na detinjstvo. Žalfija je super, da. Smilje me isto podsjeća na detinjstvo, ono orašasto. Ljudi ili vole ili ne vole miris smilja, a onako baš su podeljena mišljenja, da, ili ga obožavaju ili ga ne vole. Ali kad smo... svako. Da, pa naravno mora bude kvalitetno. A pomenuo si meleme, kakve meleme ti praviš? Pa pravimo razne, za razne primene. Imamo taj melem za svaki dan ili, kako devojke kažu, za svaki tašan, za bilo koju promenu na koži, ogrebotina, posekotina. Razvijamo, njega stavljate lavandu? Tako je. Mm-hmm. Ovo razvijamo za virusne neke promene na koži, mm-hmm, sa matičnjakom i lodohom. I on se pokazao fenomenalno za herpes virus, mm-hmm, i zoster i simplex. Napravili smo melem sa domaćom nanom i eukaliptusom koji se koristi za suzbijanje alergija, mm-hmm, prvenstveno polenskih, ali se dobro pokazuje i kod kožnih. On se maže u nozdrve. Tako je, tako je. Mm-hmm. Služi kao fizička barijera, a i eterično ulje šire disajne puteve. Da, super. Ti, Dule, planiraš uskoro da izbaciš jedan melem vrlo tradicionalne recepture sa unutrašnjom korom zove. I čisti vosak i čisto maslinovo ulje. Da. To je onako po jednom starinskom receptu, a da, pokazalo se da je to još uvek jako, jako delotvoren. To je melem koji znam provereno da deluje odlično za regulisanje opekotina, različitih povreda na koži, dakle koža se mnogo brže zaceljuje. Momci, moram da vam kažem, ja sam zadovoljan današnjim danom i ovom destilacijom na livadi. Mislim da je ovo, putujemo po Srbiji, mirišemo po Srbiji, da je tako nazovemo, jedna super ideja, inicijativa. Sutra nastavljamo našu avanturu, idemo da destilujemo kleku. Ste spremni? Jedva čekamo. Sutra, novi dan. Drugari, dobrodošli u Drežnik. Jako mi je drago da smo došli sada ovde kod mene, na moj teren. Ovo je naša zemlja
i nalazimo se u, kao što vidite, šumi kleke. Sve ovo oko nas je kleka. Destilator gori. Sedite malo da se ovde ogrete. Ovo je... Čekamo da krene ulje. Evo, počelo je u stvari etarsko ulje kleke. Nastavlja se naša akcija Zamiriši Srbiju. Danas smo sa Zlatibora došli ovde u Drežnik da destilujemo ovo ljubičasto blago. To su, dakle, bobice kleke. Recite mi, kako vam se čini ovde? Vam se dopada prvo? Priroda je odlična, vazduh je fantastičan, čist. Evo i destilacija ide da. Kako treba, tako da odlično. Sve je super. Dejane, ti? Ovo je fenomenalno. Prvi put sam u šumi kleke zapravo, koji neverovatni dimenzija i ovo je neverovatno. Samo do sad nisam sretao ovakva polja. Da. Dule mi kaže malo pre da u Francuskoj, u predelima u kojima je rasla kleka, kažu nije bilo kuge. Sad, da li je bilo kuge u Drežniku, pravo da vam kažem, ne znam. Ali sasvim sam siguran da kleka, zahvaljujući eteričnom ulju koje ovde upravo destilujemo, može da pomogne kod različitih vrsta infekcija, što respiratornog, što urinarnog, što digestivnog trakta. Kako vi volite da koristite kleku? Ja. Kao rakiju. Najbolje u rakiji. Da. A dobro je eterično ulje ovako. Mm-hmm. Ja recimo 2-3 kapi u kašiku maslinovog ulja i svako mm-hmm. jutro popijem pre obroka za bolji rad želuca. Da. Nekada se mislilo da eterično ulje kleke deluje loše na bubrege, odnosno da se ne preporučuje, može da izazove iritaciju i upalu bubrega. Međutim, kasnija, preciznija istraživanja su utvrdila da je to zapravo zbog toga što je eterično ulje kleke falsifikovano terpentinom. Ovo ulje spada u jedno od skupljih ulja, ali tako da ne? Koje kleke? Da. Pa neka srednja klasa. Neka, da. Nije baš komatičnjak i smilje, ali ovo je... Nije koja neka srednja cena je kako beše 350-400 eura, čini mi se, za organsku kleku. Da. Ove godine kleke nema i 1 kilogram svežih bobica kleke košta u otkupu 1200 dinara. Dakle, vrlo je unosna stvar destilovati kleku. Nakon destilacije ovo što ostane može da se koristi kao vrlo kvalitetna stočna hrana, jer više nema eteričnog ulja, a ima puno šećera i onda je to dobro. Ti si veterinar po profesiji, pa mi reci, da li oni ostaci od destilacije, recimo od komarača ili od kleke, mogu da se koriste da pomognu životinjama, odnosno da pomognu farmerima i zemljoradnicima koji se bave? Mogu, to se koristi u svetu, ima dosta studija, pogotovo naročito za komorač na, mm-hmm. na farmama krava gde se proizvodi mm-hmm. mleko. Komorač, svi znamo da dosta povećava mlečnost kod životinja i kod mm-hmm. žena. No. Kod nas u praksi to uopšte nije zastupljeno, nekako to... onako delimično i teško da se to uvede kod nas. Malo treba da otkrijemo komarač. Pa ne, nije toliko teško da se proizvede, ali je plasman težak. Mm-hmm. Ljudi ne znaju, nije im dovoljno poznato. Pa i sela se gase, stočni fond dopada iz dana u dan. Da. Drastične razlike, tako da... Eto nas u selu da... Klizmo tržište. Eto nas u selu da popravimo prosek. Nadamo se da ćemo uskoro imati neku stoku ovde. Kad smo kod komarača, on ima sa klekom jednu zajedničku karakteristiku, a to je da eterično ulje jedne i druge biljke deluje odlično protiv celulita. Dakle, to su prava ulja za sve žene koje se muku muče sa pomorandžinom korom. Razložite, naravno, etarska ulja u nekom nosećem ulju, dodate tom komoraču i kleki, recimo žalfi ili limun, i onda dobijete odlično sredstvo protiv celulita. Recite mi, kako vam se čini ovaj drugi dan našeg projekta Zamiriši Srbiju s mobilnim destilatorom koji putuje i smešta se na najneverovatnija mesta, šume, livade. Kako se vama ovo čini? Pipa, odlično. Piknik destilacija. Super je. Odlično, da. Baš neobično i da. Ovo je do sad niko nije. Meni je uzorkovanje na licu mesta. Tako je, da. To ću sprovesti kod mene. Tako je. Ako ste neko ko
bi želeo da nauči nešto o destilaciji etarskih ulja, ako ste neko ko želi da uđe u svet lekovitih biljaka, slobodno nas pozovite i ugostite, javite nam se, ostavit ću vam mail ispod ovog videa i javit ću, možete da mi pišete zapravo na antonijevicmomčilo@gmail.com i da mi date predloge. Ja bih voleo da oživimo sela i da prikažemo neverovatne lepote Srbije, a voleo bih i da se što više ljudi upozna sa pravilnim procesom destilacije vodenom parom od ovih momaka koji su zaista eksperti, bave se tim na ozbiljnom nivou. Ukoliko želite, javite nam se, mi rado idemo u goste. Je li tako, momci? Apsolutno. Sad čekamo da etarsko ulje kleke krene i da vidimo da li smo uspeli i šta smo danas uradili.